sebi, to je glupo. Dakle, ovo su beli listići. Jedan, dva. Šta da radim? Ali očigledno da niste deca komunizma. Jel može malo argumenta? Ne, argumenti. Ajde malo argumenti. Gospođa hoće da malo povedete unutar stranačku debatu. Zamolila bih učesnike da... Imate telefone u ruke pa na Twitter pitajte. Unutar frakcijsko. Zamolila bih učesnike da imamo sad vremena da razgovaramo o problemima koji ima naša zemlja sa našim učesnicima u debati i da ne prekide temu. Dakle, jedna od centralnih tema ovdje kampanje jeste otvaranje novih radnih mjesta. Otvaranje novih radnih mjesta i rešavanje pitanja nezaposlenosti biti jedan od prioriteta buduće vlade. Situacija, međutim, u toj oblasti nije ni imalo pozitivna. Više od 150.000 ljudi u našoj zemlji nema posao. Statistike kažu da 220.000 mladih ljudi čeka na posao, da smo po odlivu mozgova među prvim zemljama u svetu. Ono što je činjenica jeste da je država ukazuje činjenica da u sektoru partijska knjižica zamenila CV pri zapošljavanju. Molim naše učesnike da u svoja 2 minuta uvodnog obraćanja odgovore na pitanje šta to konkretno vaše stranke predlažu kada su u pitanju reforme koje se tiču racionalizacije javne uprave, otvaranja novih radnih mesta i kako ćete ispuniti vaše obećanja da će se nezaposlenosti u Srbiji stati na put. Možemo da krenemo od vas, gospodin Ostojić. Ujedinjeni regioni Ja mogu da predložim nešto, da dodamo još jednu govornicu, da neko od predstavnika njihovih stane i da onda svi ravnopravno razgovara. Znači, temeljna vrednost je sloboda govora. Vi niste komunisti, vi ste anarhisti. Znači, morate da poštujete slobodu govora u Srbiji koja je garantovana svima. Možete preko Twittera da postavite pitanje. Vi ste anarhisti, onda je to anarhizam. Zašto ne možete? Dođi taj ne govori. A me ušto primesno. Pa kako? Molim vas da izađete iz sale. Zašto im organizujete da mogu da pričaju slobodno? Pa da li ste čuli? Pa imate opciju da postavite pitanje.